Dragi prijatelji, večeras ćemo na vaš zahtev u čudnim pričama obraditi jedan događaj iz 2015. godine koji je, boga mi, uznemirio kompletnu javnost u čitavom našem regionu zato što se desio jednom malom dečaku koji je zapravo bio izbeglica u Nemačkoj sa svojom porodicom. A radi se zapravo o Muhamedu Januziju. Muhamed Januzi je rođen 2011. godine u Sarajevu. On je u Sarajevu živeo sa svojom majkom Aldijanom i sa starijom sestrom Medinom. Medina je od njega bila starija 5 godina. Oni su u Sarajevu živeli do kraja 2013. godine i onda su odlučili da potraže bolji život u zapadnoj Evropi, odnosno u Berlinu. I otišli su, kako bi se reklo, trbuhom za kruhom, sa nadom da će ih tamo neko dočekati, odnosno neko ko je zapravo civilizovaniji, humaniji, kako se to govorilo, i da će majci Aldijani neko tamo ponuditi neki posao i ona je maštala da će samim tim odlaskom za Nemačku i za Berlin svojoj dečici obezbediti bolje sutra. Mnogo bolje nego što se ovde kod nas dešava u regionu. Bar je tako mislila što se tiče standarda i svega ostalog, školovanja i na kraju krajeva srećnijeg i boljeg života. Došli su u Nemačku sa velikom nadom. Međutim, odmah kada su pristigli, kako je i sama majka Aldijana bezbroj puta kasnije rekla, mnogo se razočarala i u svoje poznanike koji su je nekada telefonom pozivali: Aldijana, dođi, Berlin je takvo mesto da samo izađeš na ulicu i odmah zaradiš novac. Sada, na šta su konkretno njeni poznanici i prijatelji mislili, to su samo oni znali. Jer kada je Aldijana otišla tamo sa decom, niti je bilo tih prijatelja, niti je bilo posla. A boga mi, ni para koje mogu samo da se pokupe onako po asfaltu i po trotoaru. Tako da je Aldijana Januzi bila prinuđena da ode u prihvatni centar za izbeglice. Kada je tamo došla, tek je onda bilo razočarenje. A zašto? Zato što su tamo bile izbeglice iz čitavog sveta, iz arapskih država, iz afričkih zemalja, iz Latinske Amerike. Nema odakle ih nije bilo. Tako da, kako ona sama kaže, prosto je bila zaprepašćena tom velikom šarenolikošću ljudi koji su se tamo nalazili i koji su živeli. Razlika u mentalitetu, razlika u načinu života, shvatanja i svega ostalog. Prosto nije mogla da veruje da postoji toliko različitih kultura u svetu. Aldijana je odlučila, nema povratka nazad, živeće tu dok joj nemačka država ne pronađe neki posao. U međuvremenu, naravno, deca su počela da pohađaju vrtić u tom centru koji je bio predviđen za decu, gdje su ona učila nemački jezik, i mali Muhamed je išao u taj vrtić, a Medina je počela da pohađa tu međunarodnu školu. Znači, bio je obavezan nemački jezik i učili su engleski jezik. I kako su nastavnici govorili, jednog dana će ih oni selektirati ko je za šta najviše talentovan i neka deca će ići recimo da završe medicinsku školu, neki će završiti neke zanate i za sve će biti posla u Nemačkoj. Tako su hrabrili roditelje ove dece da ne odustanu od namere da ostanu u Nemačkoj i da jednog dana ih čeka, znači, bolja budućnost. Ako ne njih toliko, onda njihovu decu sigurno. I to je Aldijani na neki način ulivalo neko veliko poverenje u bolje sutra i, kako kaže, koliko da mi je bilo teško od samog početka, ipak sam živela sa nekom nadom da će moja dečica jednog dana živeti mnogo srećnije u Nemačkoj. Pošto je Aldijana bila slobodna, ona je sa nekim prijateljicama koje je tu upoznala u centru odlazila i čistila je kuće po nekim kvartovima, nekim bogatijim ljudima, a čistila je i one zgrade koje su se zidale i onda posle zidanja tih zgrada trebalo je da se odradi to neko završno čišćenje. I Aldijana je, pored tog novca koji je zarađivala, primala je novac za nju
i za decu od tog humanitarnog centra za izbeglice i da bi ostvarila to primanje morala je svakog prvog u mesecu da se prijavi. Aldijana je tamo u jednom trenutku upoznala jednog Rumuna koji je bio slobodan, dopala mu se Aldijana, a naravno i on njoj, i počeli su zajedno da žive. On je bio dobar prema njenoj deci i iz tog zajedničkog života između njega i Aldijane uskoro se rodio i drugi Aldijanin sin, odnosno njeno treće dete, kome su dali ime Kevin. On je inače, kao i Aldijana, bio romske nacionalnosti, samo je bio iz Rumunije. Imali su neku, zajedničku crtu života, razumevanja i na kraju krajeva voleli su se, to je najbitnije, i on je bio dobar prema njenoj deci. I, što je najbitnije, imao je pravo da podnese i da dobije nemačke papire zato što je Rumunija ušla u Evropsku uniju. Morao je samo neko vreme da provede u tom izbegličkom centru i, kako je govorio Aldijani, on će da se zaposli u nekoj građevinskoj firmi i primaće redovno platu, tako da će imati i ona, a i deca obezbeđenu zdravstvenu i socijalnu zaštitu. Sada, ja ne sumnjam da je Aldijana preko ovog centra za izbeglice već sve to imala u smislu socijalne zaštite, ali naravno sigurna plata koja bi dolazila jednog dana u kuću Aldijani je ulivala veliku hrabrost i samopouzdanje. Ona je jedva čekala taj dan kada će sa svojim suprugom da ode i da počne da živi zajednički život van centra za izbeglice. Jer, kako je govorila, želim da živimo normalno u nekoj kući gde nema graje, vike, cike i ludila. Kako je jednom rekla jednom novinaru, mislila sam da se najružnije stvari dešavaju po našim romskim naseljima, ali kada sam videla šta rade ove izbeglice iz Pakistana, Indije i nekih drugih država, ja prosto ne mogu da shvatim koliko smo mi zapravo civilizovani narod. Ja razumem apsolutno ovu ženu, jer susret sa tim azijskim nacijama kod nje je izazivao veliki šok i prosto nije mogla da veruje da jednostavno ljudi mogu da se svađaju i tuku u toku celog dana. Tako da je po njenom kazivanju neretko u taj izbeglički centar dolazila nemačka policija i po 10 puta dnevno, kako bi intervenisala i sprečavala i nasilje u porodici, a i sukob između samih pripadnika raznih etničkih grupacija. I što je najgora stvar, svi su naoružani noževima i lancima. Tako da je neretko gledala razbijene glave, iscepane stomake i jedva je čekala da sa decom ode odatle. Međutim, nije to lak hleb, gorak je to hleb. Daleko od toga da ja sada hoću da kažem da Nemci nisu civilizovani, ali ovo što pričam nema veze sa Nemcima, nego sa ljudima koji tamo dolaze iz ko zna kojih sve država i koji tamo lagano postaju većina. Tako da ovi naši koji su tamo, oni su zlatni, oni se brzo asimiluju u nemačko društvo i jako se lepo snađu kasnije i prilagode za život, malte ne kao da su rođeni u Nemačkoj i kao da su oduvek tamo živeli, za razliku od mnogih koji žele da svoju kulturu i svoje običaje nametnu Nemcima. Ti su problem, i ne samo Nemcima, nego i svim ostalima. I oni izazivaju etničke sukobe i svašta nešto. Sada da pustimo mi Irance i Pakistance, da vidimo šta se dešava sa Aldijanom i sa njenom porodicom. Baš upravo u oktobru mesecu, ona je 1. oktobra trebala sa decom da ode da se prijavi kako bi uzela tu socijalnu pomoć i morala je da ponese i neko uverenje za svog nevenčanog supruga Rumuna, koji je morao u tom trenutku da ode nazad za Bukurešt zato što mu je umro otac. I sada ona sve to, sprema tu dokumentaciju kako bi 1. oktobra otišla na vreme i rekla je deci da moraju da ustanu što ranije, jer redovi su ogromni i da ne bi čekali tamo ceo dan,
mora da budu tamo malte ne u 6 sati ujutru. I tako je i bilo. Ustali su, kako je Aldijana rekla, negde oko 5 časova. Ona je umila decu, skuvala im je neku supu i krompir, da ne bi deca bila gladna, i krenuli su u 5:30. Kako Aldijana kaže, došli su tamo ujutru, ali, kaže, moje razočarenje je bilo veliko, jer ispred mene je bilo bar nekoliko stotina ljudi koji su bili iz čitavog sveta. Oni su došli možda još u 3 sata kako bi zauzeli mesta u tim beskrajnim redovima. I sada ona je povela svo 3 dece. Mala Medina je imala zadatak da čuva bratića od godinu dana i naravno brata koji ima nepune 4 godine, odnosno Muhameda. Muhamed je bio onako već dečkić nestašan, kako kaže i sama njegova majka. Znao je nekada da ode da trči sa drugom decom po zgradi, ali nigdje nije izlazio sam, uvek bi se vratio da se javi mami posle 10 minuta. Majka je rekla Medini, vodi računa i o Muhamedu, da sa nekom decom ne istrči na ulicu i ne ode negde. Mada nema takav običaj, ali da se slučajno to ne desi. I Medina je naravno rekla, mama, nemoj da brineš, i sve je to tako funkcionisalo. U jednom trenutku Muhamed je izašao sa decom kako bi se igrao ispred centra, znači tu su bila i arapska deca i deca iz Kurdistana, iz Iraka, ko zna sve odakle, i mali Muhamed je već počeo u toj školici da uči dobro nemački jezik i počeo je sa tom decom da se sporazumeva. Igrali su oni tamo i klikere i svašta nešto. To je bilo simpatično Medini, kako se mali Muhamed igra sa tom decom. Međutim, ona je stalno, znači, zvala svog bratića da mu kaže da ne ide daleko sa drugom decom, jer su ta deca, recimo, možda završila posao sa svojim roditeljima i onda mogu da krenu, recimo, ka centru grada. A Berlin je metropola i ko će posle pronaći dete u toj gužvi i u tom ludilu. I Muhamed je, kada bi se završila neka igra, uvek dotrčao do svoje sestrice kako bi joj se javio. I u jednom trenutku on dolazi, to je već prošlo nekoliko sati, bliži se podne, postao je nervozan, postao je ponovo gladan. Došao je kod Medine i rekao je, Seko, ja sam gladan, da li imaš nešto da mi daš? Kaže, pa nemam, moram da idem da kažem mami da si gladan, možda ima u torbi neki keks ili tako nešto, a ja imam samo ovde sada neko mleko koje treba da dam malom bratiću, jer mleko nije za tebe. I tu se iznervirao sada mali Muhamed, bar kako je posle Medina govorila, iznervirao se kada je ona to rekla, moram mleko da čuvam za bratića jer on je beba, i pokušao je zbog toga da je ugrize za ruku. Međutim, ona je naravno otrgla ruku, nije ga udarila, samo ga je onako počešala po glavi, poljubila ga je i rekla, idem ja da pitam mamu da li ima neki keks. I sada je naravno sve vreme nosila u ruci svog jednogodišnjeg brata. Nije to lako za tu decu, pa i za tu devojčicu. Mogu da shvatim kako je ona morala da odraste sa svojih nepunih 9 godina, malte ne da se ponaša kao odrasla, ne devojka, nego žena. I otišla je do majke Aldijane kako bi je pitala da li ima keks ili nešto drugo da bi dala bratiću Muhamedu, jer počeo je da plače, gladan je. Sada tu je napravila grešku zašto nije povela i njega. Ali on je počeo da priča na nemačkom jeziku sa nekom arapskom decom, kako tamo da izađu vani i da počnu neku igru ponovo. I Medina je rekla, ma super, on će sada početi ponovo da se igra, zaboravit će i na glad, uskoro će mama sigurno i da završi, idem da vidim šta se sa njom dešava i dokle je stigla u tom redu, da li će uskoro biti gotova. I našla je majku, rekla je da je Muhamed gladan, pitala je da li ima neki keks, ona je izvadila neku čokoladicu, to je zapravo bila neka čokoladna napolitanka, mala, i rekla je daj mu ovo neka pojede, a molim te Medina, ti nemoj da jedeš, neka pojede
on kompletnu tu napolitanku. Kada mama završi ovu priču, kupit će vam posle svima jednu veliku čokoladu, tako da ćeš imati ti posle i da pojedeš i imat ćeš svega, ali sada daj bratiću kako ne bi plakao. I tu ju je mama poljubila i rekla idi do Muhameda kako ne bi plakao i slučajno da ne traži od druge dece njihovu hranu koju im daju roditelji, jer to je sramota. I šta se sada dešava? Medina odlazi do mesta gde je ostavila brata Muhameda, vidi da on nije tu, izlazi napolje kako bi ga pronašla sa onom decom gde se tamo igra, međutim vidi da nema ni te dece, a ni Muhameda. Videla je jednog dečkića, poznala ga je po njegovoj trenerici, da je zapravo u hodniku, prišla mu je i pitala ga je na nemačkom jeziku gde je mali Muhamed. Kaže, tu je sada bio, pričao je sa jednim gospodinom. Ja sam mislio da mu je to tata ili neki vaš rođak. I ona je rekla, pa naš tata nije tu, on je u drugoj zemlji. Gde je taj gospodin? Pa kaže, video sam ih da su otišli ka izlazu. I sada Medina izlazi vani kako bi videla sa kim je to izašao Muhamed i gde se nalazi. Ona je prvo pomislila da je Muhamed sigurno prepoznao nekog iz te školice, možda nastavnika ili nekog koji je iz nekog razloga došao tu do centra za socijalnu pomoć i možda ga je pitao da li ima da mu kupi neku čokoladu ili nešto za jelo. Tražila ga je pola sata, ali nije mogla da ga nađe. I u 12:30 ona se vraća unutra, majka i dalje čeka u onom beskrajnom redu. Prilazi mala Medina sa bratićem i kaže, mama, ja ne mogu da pronađem Muhameda. Kako je to rekla svojoj mami, mama se prosto je pretrnula od straha, kaže, molim te, daj mi bebu, a ti se, sine, vrati, izađi napolje, pokušaj nekako da ga nađeš u ovoj gomili dece i ljudi. I Medina je to i uradila. Izašla je vani, pokušavala je da vidi sa kim je to izašao mali Muhamed, sve je gledala, znači gde vidi nekog čoveka da stoji sa nekim detetom, ona bi obratila pažnju da li to nije neki čika koji priča sa njenim bratićem i na kraju je opet videla onog malog dečaka koji izlazi sa svojim roditeljima. Opet mu je prišla i na nemačkom jeziku se obraća, pita ga, molim te, kaži mi kako je izgledao taj čovek koji je bio sa Muhamedom. Mali Arap je rekao, Muhamed je stajao sa jednim čikom koji je beo. Ima smeđu kosu, ima bradu i beo je. Malte ne, doslovce ne liči na Arapina, niti na Pakistanca, a na kraju krajeva ne liči ni na nekog Roma. I šta radi Medina? Vraća se kod svoje mame, kaže, mama, ja ne mogu da pronađem Muhameda nikako, on je sa nekim čikom, pretpostavljam da je to neko od njegovih vaspitača iz predškolske ustanove. I baš u tom trenutku je majka došla na red, završila je sve one obaveze koje je imala i kada je rekla da ima, znači, još jedno dete, Nemica koja je radila u tom centru pita, a gde je dete, da li ste poneli njegovu dokumentaciju i gde je na kraju krajeva ono, pa kaže, ne znam, sada kada budem završila ovde ove obaveze, idem da ga pronađem. Gospođa koja je tu radila nije mnogo postavljala pitanja, dala joj je taj ček i Aldijana je jedva čekala da izađe, znači iz zgrade, kako bi pronašla svoje dete. Međutim, od malog Muhameda ni traga. 2 sata je ona tražila svoje dete. Otišla je i do zabavišta. Otišla je i do Medinine škole, da slučajno nije tamo otišao sa nekom decom. Međutim, nigde ga nije bilo. I na kraju šta se dešava? Ona sa decom odlazi pravo u policijsku stanicu i prijavljuje nestanak svoga deteta. Policija je odmah dala alarm kako bi se tražio mali Muhamed Januzi, dat je njegov opis, data je njegova slika, poslata je putem Vibera svim patrolama u Berlinu i počela je potraga za malim Muhamedom. Takođe, sve televizije su objavile
da je nestao dečak koji je visok oko 1 metar, koji je tamnijeg tena, koji ima krupne crne oči, koji ima gustu crnu kosu i koji se zove Muhamed Januzi. Obučen je u crveni džemper i tamne farmerke, a dole je imao plave patike. Sada, izdata je takozvana narandžasta poternica po kojoj se traži osoba koja ne može da se samo identifikuje zbog godina. Mali Muhamed Januzi ima nepune 4 godine. Međutim, policajci su naglasili da je on jako bistar, da je počeo prilično dobro da govori nemački jezik i da kada bi mu se neko obratio, rekao bi tačno svoje ime i prezime i zna adresu centra za izbeglice u kome živi. I rekli su da je to dete zapravo iz izbegličkog centra, da je državljanin Bosne i Hercegovine i detaljni opis sa slikom je izašao u svim medijima i počela je potraga za ovim dečakom. I svi su mislili da će se to jako brzo završiti, u smislu da će neko primetiti u nekom parku dete koje se igra, da će prići njemu sa pitanjem: dečko, kako se zoveš? Ja se zovem Muhamed Januzi i živim u centru za izbeglice. I završit će se srećno priča. Međutim, neki ljudi, čak i Nemci, oni su prilazili nekoj deci i zaista su se ta deca zvala Muhamed, ali ne Januzi, nego su bila deca iz nekih arapskih država i nisu živela u tom centru za izbeglice. I šta se dešava? Ne samo što je javljeno na televiziji, što se širila priča, nego svi oni ljudi koji su u tom centru imali neke nesuglasice oko nekih nacionalnih stvari, oko možda verskih stvari i ko zna čega, oni su se ujedinili malte ne istog sekunda kada su čuli da je nestao mali Muhamed Januzi. I krenuli su volonterski da traže dečaka po celom Berlinu. I svi su u svojim telefonima imali sliku ovog deteta. Bili su umreženi malte ne na nekim Viber grupama da ako negdje primete dečaka da odmah jave drugima i naravno policiji. I to je jako pohvalno. Krenula je ta potraga i išla je nažalost iz dana u dan. Ništa se nije desilo po ovom pitanju. Od tog 1. oktobra prolazili su dani, nedelje, došao je i Muhamedov očuh iz Rumunije. Krenuo je i on da traži preko svojih prijatelja nestalog dečaka, da se raspituju. Svi su bili van sebe od tuge, od besa i prosto nisu mogli da veruju da je dete nestalo kao da je propalo u zemlju. Sada, ono što je najbitnije, to je policijski rad. Svi znamo da Nemačka ima dugu tradiciju dobrog policijskog rada i pravog operativnog rada. I prvi koji je bio sumnjiv u toj priči nestanka bila je zapravo majka. Kako je jedan kasnije komesar policije rekao, prvo što smo pomislili, to je da je neki prijatelj od same majke odveo negde dete. Odnosno, mislili su na emotivnog partnera. Pa kada su saznali da je on bio zapravo u Rumuniju zbog sahrane oca, oni su odbacili tu pretpostavku i mogućnost, ali su i dalje išli u varijantu da provere da li možda slučajno majka nije umešana eventualno u prodaju svog deteta. Operativci koji su radili proveru sigurnosnih kamera sa ovog objekta, oni su primetili da tačno u 12 časova i 20 minuta iz iste zgrade jedan muškarac srednje visine, starost između 35 i 50 godina, koji ima naočare i bradu, smeđu bradu, smeđa kosa, izvodi malog Muhameda Januzija i vodi ga za ruku. I u drugoj levoj ruci taj muškarac drži plišanog medveda i odveo ga je van dvorišta objekta. Šta su preduzeli? Oni su uzeli neke Muhamedove stvari. Uzeli su njegov duks,
uzeli su njegove patike. A zašto? Da bi psi onjušili miris tog dečaka. I onda su uveli pse u objekat i psi su počeli da tragaju za dečakom, išli su tačno po mirisu i otišli su do jednog parkinga. Nažalost, na tom parkingu bila je kamera u kvaru. Eto, to se dešava i kod preciznih Nemaca. Tako da nisu mogli da ustanove koji je automobil tu bio parkiran. Ali su sada bili sigurni da je sigurno ovaj dečak nekim automobilom odvežen dalje. I potraga je krenula kao da se radi o otmici, zapravo radilo se o otmici ovog malog dečaka. Prilikom vođenja, znači na tom snimku, dečak je išao bez opiranja, što su oni u jednom trenutku pomislili da li ga možda dečak zna. Međutim, kada je majka pogledala snimak, ona je rekla ne, ja ovog čoveka prvi put vidim i zaista ne znam o kome se radi. I šta se sada dešava? U 16 časova i 30 minuta sutra dan, policija je ovaj snimak objavila u svim medijima. Traži se dečak i traži se čovek koji podsjeća, znači, na ovog čoveka sa snimka. Da li ste ga videli? Ako jeste, prijavite prvoj policijskoj stanici. Prolazilo je vreme i nećete verovati, prošlo je 27 dana. Ljudi koji su učestvovali u ovoj priči prosto su bili van sebe od besa. Niko ništa da javi. Doduše, javljali su se neki ljudi da je dečak viđen u Frankfurtu, neki su se javljali da je dečko viđen u Berlinu, javljali su se neki ljudi da je dečko viđen i u Sarajevu. Međutim, naravno, posle detaljnih provera, policija je došla do zaključka da su to bili lažni pozivi i lažne prijave. A zašto? Pre svega neki ljudi imaju tako neki suludi motiv da učestvuju u nekim pričama i da unose zabunu i da šire dezinformacije. A neki su se javljali iz razloga zato što je nemačka vlada raspisala nagradu od 20.000 eura za svaku tačnu informaciju koja se bude dala u vezi ovog dečaka i koja bude doprinela njegovom što efikasnijem pronalasku. I sada ono što je najinteresantnije, prošlo je još 3 dana, došao je 30. oktobar. Jedna žena iz mesta Niedergersdorf je pozvala policiju i rekla je: gospodo, čovek koga tražite je zapravo moj sin. Ja odlično poznajem svoga sina i čovek koji je na snimku je on, sa onim detetom. I na tu adresu odmah je došlo nekoliko policijskih automobila. Taj grad je udaljen južno od Berlina 80 km. Policajci su došli, pitali su gde se nalazi njihov sin. Majka je rekla da je on trenutno na poslu i da on radi kao noćni čuvar. Naravno, u kući je bio i otac koji je bio mrzovoljan, prosto nadrndan. Rekao je: gospodo, idite i uhapsite ga odmah. Jer ko zna šta je moj ludi sin uradio sa tim detetom. Baka koja je bila isto prisutna tu rekla je svom sinu: Dieter, nemoj tako da govoriš o našem Silviju. Naš Silvio je dobro dete i moj najomiljeniji unuk. Na kraju krajeva, ako je nešto pogrešio, onda neka i odgovara, ali ti nisi nadležan da komanduješ policiji. I onda su se sa majkom ovog Silvija i sa bakom dogovorili da će oni da jedan svoj džip sakriju u garažu ove porodice, a da će ostale džipove parkirati na neku određenu udaljenost od kuće, a jedna ekipa od 4 ljudi će biti u kući, da sačeka Silvija kada ujutru dođe sa posla. A ko je zapravo bio Silvio Schulz? Silvio Schulz je bio, kako su svi u kraju govorili, jedan dobar, miran mladić. Doduše, malo neobičan, jer nije voleo ni sa kim da se druži. Nije ga niko nikada video pijanog. Doduše,
na jednoj seoskoj zabavi, videli su ga kako pije flašu piva prvi put u životu i kako oni kažu, doduše ne neko jako pivo, nego to je bilo ono bezalkoholno pivo, i prvi put su ga tada vidjeli sa cigaretom. I čak su ga neki momci uslikali kao za rubriku Verovali ili ne. I svi su govorili da je on čudan. Čak su to govorili i njegovi školski drugovi. I u onom periodu kada su se njegovi doselili u ovo mesto, on se ponašao veoma čudno. A odakle su zapravo njegovi roditelji došli? Silvio i njegovi roditelji, znači porodica Šulc, doselili su se 80. godina iz Prisvalka. On je rođen u Prisvalku 1982. godine. I kada je došao, nikako nije mogao da se uklopi sa drugom decom. Jer tamo u Prisvalku njegov otac se bavio ovčarstvom. I naravno, dečko je odrastao pored oca i sa svojim sestricama on je pomagao ocu da čuva te ovce. I sada kada je došao u novu sredinu, kada je njegov otac počeo da se bavi građevinskim poslovima, Silvio nekako nije mogao da se snađe u celoj toj priči sa ovom decom koja su sada tamo živela i počeli su da mu daju nadimke u smislu ono seljak, čobanin, ovčar i tako nešto. I to je kod malog Silvija izazivalo velike komplekse. Silvio Šulc je bio maksimalno iskompleksiran i nije se družio ni sa kim. Čak i kada su mu baka i majka kupile i neki trotinet koji je bio najsavremeniji tada u selu i rekli su mu, sine Silvio, ako ti neko dete traži taj trotinet, daj mu taj trotinet kako bi imao drugove. Kupile su mu i najbolji Adidas u fudbal. Međutim, Silvio nije voleo da se druži sa drugom decom. Imao je kompleks od njih i kako njegovi školski drugovi kažu, on je bežao od nas. Njegova majka je maštala da Silvio postane jednog dana vrhunski kuvar, jer bila je opsednuta spremanjem hrane i smatrala je da su muškarci zapravo rođeni da budu najbolji kuvari. I maštala je da njen sin jednog dana radi u nekom najpoznatijem nemačkom hotelu. I kad god je spremala neko jelo, ona bi malom Silviju stavljala keceljicu i on bi sa majkom spremao ta poznata nemačka jela. To je naravno nerviralo oca Ditera. I on je neretko vikao na Silvija, alo ti seka perso, šta se tako ponašaš, ti treba da ideš sa mnom tamo da obaraš balvane u šumi, da radiš građevinske poslove ili da se vratiš tamo u naše rodno selo i da se baviš stočarstvom, kao pravi muškarac. Šta samo tu kecelju i hoćeš da kuvaš? Međutim, baka je uvek bila na strani malog Silvija, ona ga je obožavala i podržavala je tu priču svoje snaje da unuk jednog dana postane vrhunski kuvar. Šta je sada Silvio obožavao da sprema kao svoj vrhunski specijalitet? Obožavao je da razluče testo koje je on umesio, da napravi podlogu za picu i pravio je picu od šunke, kačkavalja i od kečapa. Mislim, po tome i nije baš bio nešto talentovan za kuvanje, valjda je i on to shvatio, nije završio kuvarsku školu, kako je majka maštala, upisao je i završio je školu za keramičara. I on je zvanično po zanimanju keramičar. I u toj srednjoj školi gdje je išao Silvio na taj keramički smer, on se ni sa kim nije družio. I kada je bila maturska zabava, on nije prisustvovao istoj i nije čak ni hteo da se slika na kraju školske godine sa decom kako bi ostala slika za uspomenu. I sada ću vam pročitati šta je zapravo rekao jedan njegov drug za Silvija. Silvio je bio ekstremni samotnjak, nije imao prijatelja, bio je vrlo tih čudak. Izveštava drug iz razreda koji je sa Silvom Šulcem pohađao školu Flaming od 1997. do 2000. godine. Uz njegovu fotografiju u godišnjaku piše: nema se puno toga za reći o njemu,
ali se samo može pitati je li uopšte naučio govoriti. Bio je daleko od naše klike. A jedan domar je izjavio: Silvio Šulc je bio maltretiran u školi i nikada nije imao ni jednog prijatelja. I šta mi možemo sada na osnovu ovoga da zaključimo? Možemo da zaključimo da je on zaista bio jedan posebni osobenjak. I možda je najbolje bilo za njega i za sve da je ostao tamo da živi sa ovcama. Možda bi mu tamo bilo najlepše. Ja ne kažem da su ljudi koji se bave tim plemenitim poslom, stočarstvom, čudaci. I vidite da se njegovi školski drugovi i pitaju da li je on uopšte umeo i da govori. Pita ga neko kako se zoveš, on ćuti. Nastavnik ga nešto pita, on ćuti. Neka devojka mu namigne, hoće s njim da se druži, on to odmah doživi kao neku provokaciju. Iako je završio keramičarski zanat koji je izuzetno dobro plaćen, on se time nikada nije bavio. Posle završene srednje škole, on je odmah počeo da radi kao noćni čuvar i čuvao je jedan omladinski kamp koji se nalazio u blizini njihovog sela. To je znači jedan veliki kamp sa onim auto-kamp prikolicama i naravno kamp šatorima gdje su mladi ljudi kampovali. Sada, šta je specifično za ovaj posao? Za ovaj posao je specifično to da se radi samo noću. I Silvijev život se svodio na to da je on spavao u toku celog dana. Ustajao bi u 16 časova i 30 minuta. Onda bi se umio, tada bi ručao i to bi mu bio i doručak i ručak i večera, a onda bi odlazio na posao i dolazio bi tek u 6 ujutru. Sada, ja mogu samo da pretpostavim šta je on samo sve tamo radio dok je čuvao taj kamp i dok je šetao među onim kamp prikolicama. Ja pretpostavljam da se ceo taj njegov radni vek svodio na jedan voajerizam, da je on uživao u tome da posmatra te mlade ljude kako vode ljubav i da je maštao o tome. Najverovatnije da je on posle toga, kada bi napario oči, odlazio na svoje omiljeno neko mesto, jer je imao svoju kućicu koja mu je služila i kao kancelarija i sigurno bi se tamo samozadovoljavao. Na koji način vidjet ćemo kasnije, ali neretko su njegove kolege ga kritikovale da iza sebe ostavlja gomilu papirnih maramica koje ne pokupi nego ih ostavi onako na stolu i kažu: ajmo bre, mislim, šta radiš po cele noći, brišeš nos, mislim, stalno si prehlađen. A u stvari znali su oni dobro šta on radi, međutim to nisu hteli da mu kažu. Sada, tog dana, 30. oktobra, policija je sačekala Silvija Šulca da se vrati s posla. I on je došao oko 6:30 ujutru i umesto kafe koja ga je čekala, one bele kafe i doručka koji mu je uvek spremala baka, sačekala ga je policija. Prvo što je čuo je glas svoje majke. Ona mu je rekla: dobro, zar treba policija da te čeka kući s posla i šta ćeš ti u novinama? I pokazala mu je sredinu jednog časopisa u kome Silvio Šulc vodi malog Muhameda Januzija i kako ga drži za ruku. I kada je majka viknula na njega: zašto si osramotio našu časnu porodicu, ovaj se uhvatio za glavu i rekao je: mama, nemoj da vičeš na mene. A onda je ustao i otac i rekao je: ma šta bre, nemoj da viče na tebe, ti si jedna bitanga i ne samo da si nas obrukao, treba sada da te strelja policija. I naravno tu su se policajci umešali, rekli su: molim vas, nemojte da se mešate, sada mi preuzimamo razgovor sa gospodinom Silvijom Šulcom. Odmah su ga tu legitimisali, pitali su ga odakle ide. Idem s posla. Znaš li zašto smo ovde? Kaže: da, znam, ja sam to uradio. Zamislite, odmah je priznao. Da li od straha od oca, da li od majke, da li od policije, Silvio Šulc je odmah priznao. I kada su mu naredili da otključa svoju sobu i da uđu u nju, policajac koji je ušao sa Silvijom, kako je kasnije pričao pred sudom, prosto se zgrozio. A zašto?
soba Silvija Šulca je izgledala ne kao soba, nego kao neka deponija. Unutra je bilo svega i svačega. Pre svega, na krevetu je bila gomila nekih prljavih čaršafa, na kojima su se videle fleke od nekih telesnih izlučevina. Takođe, pored kreveta pronašli su neke albume, a i neke časopise sa ilegalnom dečijom pornografijom. Takođe je bila gomila nekih lutaka koje su zapravo predstavljale decu u raznim varijantama. To su bile velike silikonske lutke, kako je ovaj inspektor rekao, 20-ak lutaka. Neke su bile u obliku junakinja iz dečjih bajki i policajac je prosto bio zgrožen. Prosto mu nije bilo jasno kako to niko iz njegove kuće nije video i kako to nikada nije njegovom prepametnom ocu nije palo na pamet kao glavi porodice da uđe da vidi čime se to bavi njegov sinčić od 30 i kusur godina i šta zapravo ima sve u svojoj sobi, jer se na kraju krajeva čudno ponaša. Ja zaista ne mogu da shvatim tu priču, zašto se ovaj mladić tako ponašao, na kraju krajeva njegove stvari mogla je da pere i majka. A moram još nešto da kažem, što je jako interesantno. Sada će neko reći, pa da, to je kod Nemaca uobičajeno. Po izjavi njegove sestre i njegovog zeta, Silvio je svome ocu plaćao mesečnu kiriju, što živi u kući svoga oca. I davao je novac za hranu. I ako bi nekada nešto voleo da pojede malo više, otac bi prigovarao da on treba da doplati to što jede sada repete višak. Tako da je baka uvek nekako organizovala da Silvio jede sam. I zaista moram da kažem, bez obzira što će sada neko reći pa to je normalno kod Švaba da oni tako žive, ja moram da kažem da meni to nije normalno. Ako si već dozvolio sinu da živi u tvojoj kući, onda moraš malo da više vodiš računa o njemu, ne da mu naplaćuješ kiriju, kako zarađuje novac i zašto ne ide iz tvoje kuće. Jer po izjavi njegovog zeta, on je izjavio da je Silvio od opštine dobijao stan, ali je taj stan odbio kako bi ostao u porodici svojih roditelja. Što mi na neki način ukazuje da je on imao veliku dozu nesigurnosti da se osamostali. I najverovatnije da je ovaj dečko od samog rođenja imao neki problem psihičke prirode. Sada da se vratimo na istragu i na policajce koji su bili u sobi Silvija Šulca i koji su radili ovaj uviđaj. Naravno, oni su pronašli i Silvijov kompjuter koji je imao gomilu pornografskih sadržaja koji se dobija preko onog dark weba i shvatili su da je ovaj mladić zapravo debelo ušao u pornografiju i da je od ko zna koje godine imao te neke svoje pedofilske maštarije. Kada su pitali članove porodice da li je on i ranije imao sklonosti da kupuje pornografske časopise, njegova baka je rekla onako odmah, kada smo se selili, ispod njegovog kauča smo pronašli gomilu časopisa sa golim ženama, ali to su bili oni normalni časopisi za koje ja smatram da svaki muškarac ima. Za ovu baku je bilo normalno da jedan mladić čita recimo Playboy ili neki tako časopis gde su obnažene devojke. Ali šta se dešava dalje? Na pitanje koje je postavljeno njegovom ocu, da li je on imao možda nekada neko saznanje ili pretpostavku da se Silvio možda interesuje za devojke ili za dame koje se bave najstarijim zanatom, otac je rekao, ja njega nikada nisam video sa devojkom. Moj sin nikada nije imao devojku. Zato što ne zna da komunicira ni sa najboljim drugarima, ni sa društvom, a kamoli sa devojkama. On se plaši razgovora sa ženama. Na pitanje policajca da li on sumnja da je njegov sin možda gej, on je rekao, ja sam siguran da moj sin nije gej, ali zaista nikada nisam ga video ni sa jednom devojkom.
Također na pitanje policije koje je bilo upućeno njegovom zetu, odnosno mužu Silvijove sestre, da li je njegov šurak pokazivao nekada neke čudne sklonosti u smislu da se interesuje za suprotni pol ili za decu u smislu pedofilije, ovaj je izjavio ne. Moj šurak je voleo našu decu, on je bio omiljen među decom zato što im je kupovao poklone, voleo je da priča sa njima neke bajke, da se druži sa njima, da izlazi i da se igra u dvorištu. I ono što mi je čudno kada se okupljamo kod bake na tim porodičnim ručkovima, kada bi mi muškarci ostali sami i kada bi počeli priču o ženama, on bi nekako uvek našao neki izgovor da izbegne tu priču i da ode. Jednom sam mu, kaže, čak ponudio da odemo do Berlina, do jednog poznatog noćnog kluba gde igraju najlepše devojke i rekao sam mu idemo tamo kako bi gledali lepe žene. Ali to mora da bude tajna između tebe i mene, da slučajno ne sazna tvoja sestra, odnosno moja supruga. I onda mi je, kaže, moj šurak odgovorio onako odmah kao iz topa, to ne dolazi u obzir, lepe žene mnogo koštaju, ja radim jako slabo plaćen posao i ja ne mogu to da izdržim finansijski. Sada, moram da kažem da je ovo njegov zet predložio po dogovoru u porodici. I za to da su trebali da idu u taj noćni klub znala je i Silvijova sestra. Čovjek je po nagovoru svoje sestre trebao šuraka da odvede u noćni klub, kako bi osjetio čari ženske lepote i kako bi se na kraju krajeva zainteresovao za žene. I sestra je očigledno imala najbolju nameru, ali Silvija to nije zanimalo. I to nam sve govori. A onda se pitamo, a šta je Silvija zanimalo? Naime, Silvio je od najranijeg detinjstva maštao o malim dečacima. Sada, da li je možda i on pretrpeo neko seksualno nasilje, jer kao što smo čuli u školi je imao vršnjačko nasilje, ne verujem da ga je tamo neko silovao, ali da li je on slučajno imao i neko nasilje od strane nekog manijaka, to nisam siguran, ali očigledno da je ovaj čovjek mrzeo sve oko sebe, a očigledno da je imao želju da se iživljava nad malim dečacima. I zato je kupovao te lutke kako bi vežbao. Neretko, posle kada bi mu te lutke dosadile, on bi ih obezglavio, što je ukazivalo isto ka njegovoj sklonosti ka nasilju. Policija je prilikom pretresa Silvijove sobe pronašla i neke veoma škakljive i morbidne snimke. Naime, Silvio je imao neke svoje kamere koje je instalirao po sobi, neke je stavio i u neke lutke. Zašto u lutke? Zato što je on te lutke nosio sa sobom i išao je i po nekim dečjim vrtićima, kao ono obilazi, deci poklanja recimo neke igračke i tako dalje, a u stvari snimao je decu po vrtićima i po parkovima tako što je držao u ruci plišanog medu i koji je umesto oka imao kameru. Možete da zamislite dokle je sve išao i o čemu je sve ovaj čovjek maštao i šta je sve organizovao. I šta je bilo zapravo na tim snimcima koje su proučili policijski islednici iz Berlina? Na tim snimcima je bio zapravo Muhamed Januzi i bio je još jedan drugi dečak koga je policija tražila mesecima. A ko je zapravo bio taj dečak? Taj dečak se zvao Elijas. Elijas je živeo u gradu Potsdamu i išao je u prvi razred osnovne škole, imao je 6 godina. Bio je odličan đak. Odlično mu je išlo pisanje i matematika. Na kraju krajeva i njegova majka je završila pedagošku gimnaziju i bavila se prevodilačkim poslovima. Govorila je nekoliko jezika. On je živeo sa majkom i sa očuhom u Potsdamu. Bio je dobro dete. Uvek je slušao majku, nikada nije izlazio da se igra bez odobrenja majke. U školu ga je vodio ili očuh ili majka. Čekali su ga ispred škole kako bi ga vratili kući i tako je ovaj dečko funkcionisao. Nikada nije odlazio sam da traži društvo kako bi se igrao i vaspitavali su ga da bude oprezan. I
baš jednog dana, 8. jula, kada je majka prvi put u životu u 17 časova i 30 minuta odobrila malom Elijasu da izađe i da se igra sam, ovaj dečko je otišao da se igra i majka mu je rekla tačno dokle sme da ide kako bi ga ona gledala iz svog stana. I Elijas je otišao, igrao se sa drugom decom i jednostavno je nestao tog dana. I policija ga je mesecima tražila. Niko nije znao gde je nestao ovaj dečko, kao da je u zemlju propao. Nažalost, kako će se kasnije utvrditi, on je i zaista završio pod zemljom. I to na koji način? Na način tako što je imao nesreću da igrajući se naiđe na Silvija Šulca. Čime ga je namamio Silvio Šulc, da li nekom igračkom ili nečim drugim, ono što je sigurno, on je na isti način kao i Muhameda Januza, ovog dečaka uhvatio za ruku i odveo ga je do svoje bele dačije. Stavio ga je u kola i odvezao ga je u samo njemu znanom pravcu. Na kraju je on malog Elijasa doveo u svoju sobu i snimao ga je tim skrivenim svojim kamerama u nekim akcijama koje je on izvodio sa onim lutkama koje je imao. Sve to što je radio sa lutkama sada je hteo da primeni na male dečake. I to je uradio prvo sa Elijasom tog 8. jula 2015. godine i posle toga postoji snimak kada je završio to svoje iživljavanje nad ovim dečakom koji je plakao, koji je molio Silvija da ga poštedi i da ga vrati njegovoj mami. Silvio nije imao milosti dok dečak nije izdahnuo. A posle toga je telo ovog dečaka stavio u jednu kesu i policija nije imala dalje snimak gde je završilo to telo. Kada su pitali Silvija gde se nalazi telo nesrećnog dečaka, on ih je odveo na jedno svoje imanje gdje su imali kamp kućicu. I na tom placu on je iskopao jednu rupu i tamo je zakopao nesrećnog malog Elijasa. I policija ga je tačno na tom mestu gdje ih je Silvio odveo i pronašla. I posle toga je znači rađena obdukcija, utvrđeno je tačno kako je ovaj dečko nastradao i upravo je to bilo davljenje onim kablom, kako je i bilo prikazano na tom monstruoznom snimku. A na sledećem snimku vidi se uvođenje malog Muhameda Januzija u tu istu sobu, znači dečaka koji ima svega 4 godine, koji i dalje plače, priziva svoju majku. Tu ga je na tom snimku malte ne nekome Silvio predstavio i rekao je ovo je moja nova lutka, moja nova beba i zvaću ga tako i tako i rekao je neko ime. I onda je krenuo iživljavanje sa nesrećnim dečakom, detalje ne mogu da vam opisujem jer su zaista bizarni i perverzni. Dete je vrištalo, onda je Silvio poludeo, uzeo je selotep traku i zalepio je usta malom Muhamedu kako ne bi vrištao. A kasnije je rekao policiji da je to uradio iz straha, da njegov tata ne čuje plač malog Muhameda i da ne upadne u sobu. Koliko god da ste ludi, vrhunac ludila je da dovedete svoju žrtvu u kuću svojih roditelja. I posebno mi je ludilo to da njegovi roditelji nikada ništa nisu primetili. Bez obzira koliko god da je baka delovala normalno, u toj porodici je sve bilo nenormalno. Svaka čast Silvijevoj majci što je prijavila svog sina manijaka policiji, jer da to nije uradila ko zna da li bi ga i otkrili. Mada možda bi neko od građana, od komšija njihovih primetio da se radi o njemu, ali o tom potom, bitno je da ga je prijavila rođena majka. Ali kako nisu primetili sledeću stvar, to mi nije jasno. Nakon što je Silvio Šulc ubio malog Muhameda, kao i Elijasa, on je Muhameda isto stavio u kesu za đubre i
držao ga je nekoliko dana u svojoj sobi. Zamislite tu monstruoznost, da vi spavate u istoj sobi gde je i vaša žrtva. A zatim, posle nekoliko dana, ovaj čovek, mada ne mogu tako da ga nazovem, znači Silvio Šulc, iznosi kesu sa telom malog dečaka i stavlja ga u svoju belu dačiju, u gepek. 3 nedelje je on vozio ovo dete u gepeku. Prosto da ne poverujete. I niko iz njegove porodice ništa čudno nije primetio. Ja verujem da je telo već počelo i da se osjeća. On tako ide gradom, ima sreću, nikad ga nije zaustavila policija, nikada nije kažnjavan, nikada nije napravio nikakav incident. I naravno, niko nije naredio Silviju da otvori svoj gepek, jer da je otvorio svoj gepek, verujem da bi policajac pao u nesvest, pre svega od smrada koji bi osetio, a posle toga kada bi video odakle dolazi taj miris, tek onda mu ne bi bilo dobro. I ne znam do kad je on imao nameru da vozi ovo nesrećno dete. Jer kada su pitali policajci gde je telo malog Muhameda, on ih je odveo do svog automobila, otvorio je gepek i kesa sa telom dečaka se nalazila u jednoj kadici koja je predviđena za pesak za mace. Telo je odmah poslato na obdukciju, utvrđeno je da se zaista radi o nestalom Muhamedu Januziju. Optužnica je sada bila sastavljena za 2 otmice i 2 ubistva. Suđeno je ovom ludaku u mestu Pozdamu, koje je centar ove regije, i posle 6 meseci suđenja za dvostruko ubistvo i za 2 otmice, Silvio Šulc je osuđen na kaznu doživotnog zatvora. Međutim, to sada kada se kaže doživotni zatvor, to ima neku težinu možda kod nas, ali u Nemačkoj to nije tako. Tamo ako ste mlađi od 35 godina, pod doživotnim zatvorom se podrazumeva kazna do 15 godina zatvora. Što znači, bez obzira što je izvršio ovako teško krivično delo, ovaj čovek po nemačkom zakonu može biti slobodan posle 15 godina. A u još gorem slučaju, ako se dobro bude vladao, može da izađe posle 10 godina, odnosno na 2/3. Za lica koja su starije od 35 godina, za isto ovo delo, kazna zatvora može biti najviša do 21 godinu. Znači, kada se kaže osuđen je na doživotni zatvor, može biti najviše 21 godinu u zatvoru. Za ovakav vid doživotne kazne zalagao se svojevremeno i Zoran Đinđić u Srbiji. Na sreću, kažem na sreću, takav vid doživotne kazne zatvora kod nas nije usvojen. Da li će možda biti po prisili Evrope jednog dana usvojen, ja to sada ne znam, ali se nadam da neće. Ono što ja smatram da treba da se uradi, to je da se vrati smrtna kazna, bez obzira što ona nikada neće biti izvršena nad nekim. Ali, ako neko u presudi bude osuđen na smrtnu kaznu, to znači da mora do kraja života da bude u zatvoru. Za njega ne važe nikakve amnestije, nikakva pomilovanja, nikakve 2/3, jer samim tim što je ostao živ, za njega je to pomilovanje. Jer upravo ovakvi suludi zakoni, bez obzira što dolaze iz možda najcivilizovanije zemlje Evrope, malte ne podstiču ubice da vrše najmonstruoznija krivična dela. Kod Nemaca to možda može i da prođe, ali znajući mentalitet nas Balkanaca, kod nas bi to samo vratilo na velika vrata krvnu osvetu. I zato sam i ja apsolutno protiv ovakvog vida doživotne robije. Doživotna robija treba da znači doživotni zatvor i nema pravo pomilovanja. Drugo, pitam se isto kada će se u našu sudsku praksu vratiti i gubitak građanske časti za određena krivična dela. Jer neko kada uradi ovako nešto, treba da mu se oduzme građanska čast. I da je nema, da ne može da bude aboliran od strane ni jednog predsednika. Ako neki, da li predsednik
ili član nekog sudskog veća daje amnestiju za teške zločince, onda treba da garantuje da isti neće ponoviti novo krivično delo, a ne odmah posle izlaska iz zatvora oni izvrše krivično delo sličnog tipa i unesreće neku porodicu. I onda šta bude? Pojeo vuk magarca, a neki političar je zbog toga što je pomilovao nebitno koga, on je stekao velike političke poene za to, a možda izgrnuo veliki novac od neke humanitarne međunarodne organizacije za ljudska prava. I ja bi uveo da komisije koje odlučuju o nekim amnestijama ili o pomilovanjima razmišljaju i o sopstvenoj odgovornosti. Jer na kraju krajeva neko mora da snosi i za tako nešto neki vid odgovornosti. Ono što bi pohvalio u našem zakonu, a iz našeg zakona je to prihvatila nemačka sudska praksa, to je takozvana preventiva. Oni zovu to preventiva, a kod nas se to zove boravak u bolnici zatvorenog tipa do izlečenja. Ovaj mladić, radi se o mladom čoveku, o Silviju Šulcu, ako mu se uvede mera preventivnog zatvora, on će biti pred kraj kazne posmatran od strane komisije, koja se u Nemačkoj organizuje na 2 godine. I ako procene da je opasan po sredinu, ostaje do izlečenja u zatvoru, a kod nas u bolnici zatvorenog tipa. I to može da traje doživotno. Jer kada komisija psihologa i psihijatara odlučuje da nekoga pusti iz zatvora, onda treba da stavi i potpis tamo. A taj potpis jednog dana može da ih pozove i na odgovornost. Barem u Nemačkoj. Za naš region nisam siguran, ali kod Nemaca je bar tako. Tako da ne znači da će Silvio Šulc izaći možda i ove godine, ako se dobro vladao. Možda će izaći 2030. ako robija kaznu do kraja, a možda će ostati i do kraja života. Čemu se ja iskreno nadam da će to tako i biti. Nemojte me pogrešno shvatiti, ja ne želim da likujem nad ničijim problemima, ali smatram da ono što su doživele majke malog Elijasa i malog Muhameda ne može da opravda ništa što se smatra mukotrpnim izdržavanjem kazne. Bar za ovo krivično delo za koje robija Silvio Šulc, jer za njega je i pakao blag, a ne nemački zatvor koji je malte ne biblioteka za naše zatvore. Jer njihovi zatvori su u 80% slučajeva bolji od bilo kog našeg, recimo, staračkog doma u Srbiji. Dragi prijatelji, u vezi svega ovoga voleo bih da čujem i vaše komentare, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.